Ливон леко поранив. Пожурив, зараз несе. Жал му дана. Баш. Je li tvoj ovaj Adnan? Jest, naš, moje sestre. Adnan Maslo, preporučeno. Džeti Adnan mora potpisat. Šta je to? Preporučeno, Adnan Maslo, iz Srbije, iz Beograda. Šta je dobro, iz Beograda može doći. A piješ po, tetka, daj. Gde ti potpiš, pa čitaj tri dana. Idemo velikog bratka. Idemo velikog bratka. Veliki bratko, hvala na pozivu. Ja ti obećavam da nisi pogriješio što si pozvao jednog pravog pravca tog bosanca. A u šta ideš? Šta kažeš? Ba, u Beograd. Primili me reality show. Veliki bratko, 100.000 eura pobjedniku. Od Srba pare da uzmeš. Da naplatiš što ste ubili oca, jel? Ruke, mama, skloni ruke. Dosta baviše. Pa dosta jebote. 15 godina me jebete u zdrav mozak. Pa hoću da živim, hoću, popustite me više. Ne mogu tih vaših ratnih priča, dosta mi je, gotovo, prošlo. Hoću da živim.